u Srbiji radim u firmi za 500 evra i još bih mogao da zaradim privatno oko 300 evra. Znači oko 100.000 dinara mesečno može da zaradi. A imam ponudu da radim isto kao električar u Nemačkoj za početak 1.300 evra, imam besplatni smeštaj, ne pušim, čisto bi mi ostalo oko 1.000 evra u prvoj godini. Imam 31 godinu, nisam još osnovao porodicu. Razlog odlaska na par godina da skupim pare i steknem još iskustva i otvorim ovde svoj privatni posao. Vaše mišljenje. Vidi, prijatelju, ti ako odeš u Nemačku, velike su šanse da ćeš duhovno da propadneš. Tamo nećeš imati prijatelje, tamo nećeš imati s kim da popiješ piće, tamo nećeš imati slobodno vreme, tamo ćeš da radiš ceo dan. Razumeš? Kako beše za uniformu? Imaćeš samo dva odela, radno odelo i pidžamu. Pa dosta uve. Tako da, ti ćeš tamo da zaradiš, možda ćeš da uštediš neke pare, ali ćeš duhovno da propadneš. Duhovno ćeš da propadneš. Šanse da ostaneš normalan posle 2-3 godine, to moraš da budeš jak, mnogo duhovno jak da bi tamo mogao da ostaneš normalan. Jer si sam. Nemaš s kim. Mislim, postoje retki pojedinci koji su pametni, s kojima možeš nešto da progovoriš i tako dalje, ali gde ćeš njih da nađeš? Gde da ih nađeš? To su retki pojedinci. Evo ovaj naš prijatelj koji živi u inostranstvu, da mu ne spominjem ime, tako smo se dogovorili, koji je pomogao da nabavi, koji nam je kupio ovu kameru. Hvala. On je jedan od retkih, ja ne znam da li ti ima takih pet ljudi, razumeš? Ja ne znam. Ja znam, sad kad bi uzelo da razmišljam u zapadnoj Evropi koliko pametnih ljudi znam. Razumeš? S kojima bi mogao da se, to su retki pojedinci. Ja ne znam da li bi mogao na prste dve ruke, razumeš, znam jednog u Minhenu, u Beču znam možda tri čoveka. Evo sad da razmišljam. Ne znam, to je četiri čoveka, ne znam petog čoveka koga bi mogao da imaš s njim da sedneš, da popričaš o pametnim stvarima, da imaš društvo. Razumeš? Retki pojedinci. I ti sad odeš tamo sam, nemaš s kim. Razumeš? To nije lako, zbog para. Moj predlog je da smanjiš troškove na minimum, tako što ćeš da živiš normalno, skromno, da ne trošiš pare na gluposti, i da razviješ privatan biznis. Ti se baviš električarskim poslom, možeš da radiš privatno kao električar. Razumeš? I ti kad imaš male troškove, to je poenta. Tebi ne trebaju pare za život, neke velike pare, razumeš? Ono što ti treba, to je slobodno vreme da možeš da radiš na sebi, da budeš ozbiljan čovjek i da sutra možeš da se oženiš. Jer nijedna devojka ozbiljna neće sudati za tebe ako si ti neozbiljan. Tako da, ima 31 godinu. 31 godinu muškarac može se ženi kad hoće. Tako da ja nisam za opciju da se ide u inostranstvo. Ja to ne preporučujem. Ako je, ne znam kakva nužda da se ide, ali to je veliki rizik. Ono je Sodom i Gomor na zapadu. To je Sodom i Gomor na zapadu. Užas, strašno. I ostati tamo normalan, to je jako teško. Evo ja kažem ti, ja ne znam puno ljudi koji su na zapadu, koji su normalni. Ima on je, gde si Miroljube, on živi ko ceo onaj materialistički demonizovani svet. Ima ih, ali ja ti kažem, znam jako malo ljudi. Sedi kući, ako si pametan, to je i tu pokreni nešto, ako si električar, prijatelj, evo ti da otvoriš, uzmeš garažu da radiš auto električarski posao. Ima posla još, pa sad kako ih nema majstori. Ima posla ko salate, prijatelj. To posla je ko hoćeš. Ili da radiš, znam, nisi ima posla ako si pametan, ali moraš da imaš i naplatu, ne ti da radiš za gazdu, za sitne pare, razumeš, da budeš svoj gazda. I onda si na svome. I kad nema, ključ u ekonomiji je da se troškovi svedu na minimum. Problem na zapadu je što su ogromni troškovi života. To što oni pričaju da imaju velike plate, to je sve džabe kad imaju velike troškovi. I to što ti sad imaš platu 500 evra, to preko noći možda nestane. Firma propadne, gazda propadne, nema tih 500 evra. Ostaje ti tih 300 što radiš privatno. Tih 300 privatno ti više vredi nego ovih 500. A kad ne bi radio u firmi, imao bi umesto 300 možda 400, 500. Maksimalno smanji troškove. Nemoj da trošiš pare na gluposti.
Se mangupiraš i šta ja znam, ko ja moj prijatelj što je tu hteo da kupuje u Leskovcu kola, ja ga nagovaram, za lokal ti treba Golf dvojka, prijatelju. Vozi Golfa dvojku po lokalu, šta će ti, treba ti bolje auto ako ćeš dirati za Beograd 4-5 puta mesečno. Ja sam zato kupio Passata 2003. godište. Inače ga ne bi nikad kupio, vozi bi Golfa dvojku, šta će? Nego kad su počeli ono malo da me zovu češće, sad su prestali da me zovu, ne smeju. Ja ne volim da se mešam, ali ovde osjećam potrebu. Prijatelju, ti imaš 800 evra ovde. To je oko 100.000. Na zapadu bi ti u Njemačkoj bi ti ostalo 1000 evra. Ovde zarađuje 800, a tamo bi zarađivo 1000. E, 200 evra u pitanju. 200 evra gubiš mnogo toga. Imam firmu koja se bavi sličnim poslovima, pa znam. I ima jedan majstor, ovde isto me to pitao pred godinu, dve, sale, šta da radim, imam ponudu, idem u Njemačku, sve plaćeno. Ja mu kažem, sedi, ako si pametan, ako odeš, izgubit ćeš porodicu, izgubit ćeš sve. Ostao je sad, je zauzet 2 meseca unapred. Tako da, ima posla za tebe, ako si dobar majstor, zašto ne bi bio dobar? Tako da, sedi, gde si, to ti je moj savjet.